Pipi, pa ti učiš? Da, rekli ste da ako dobro prođem na testu, idemo svi zajedno u Ćuri park. Tako je, bravo Pipi. A šta bi da radimo ovog vikenda? Možemo na ples ili na piknik, ili na šumski maraton, ili možemo i na koncert, i u bioskop, i u Luna park, možemo sve. Mesecima sam čekao da izađe ova igrica, jedva čekam da je isprobam. Koliko će ovo još da traje? Zar ne igraš novu igricu? Predugo se učitavala, odustao sam. Hej, jesi li čuo da se u svakom parku deli besplatan sladoled? Šta? Stvarno? Pa nema ga nigde. Da me nisi prekinuo, znao bi da će se deliti samo za praznike.